Evo ja opet ovde malo sedim, ali ovaj put želim da vam kažem svima da ako u slučaju ne dođe notifikacija za Box Fight turnir, vi dođite na turnir u 7 sati, to je za nekih sat vremena. Live je podešen, evo ga ovde. Sad ću da vam kažem sve što trebate znati pre boksa. Ovaj thumbnail ovde što vidite namestio je brat Huzi TV, hvala mu puno na ovom thumbnailu. Baš je bruka, sviđa mi se mnogo. U opisu live-a, a i na mom Instagram profilu imate ovu sliku i tu imate ove korake koje također možete videti, jednostavni su. Trebate se subscribe-ate na moj kanal, na Devilov kanal, Edinu na kanal, upišite sako dolar GG jer ovo dvoje ono nemaju još sako za više pari giveaway-a i nagrađujemo suportere koji potroše malo više e-baksa i trebate da lajkujete post i tagate dva brata koji postoje ove što sam malo pre spomenuo. Samo ću ja sad da ga uzem i kopiram i upišem u korake. Radit ćemo dva breketa, u oba breketa ćemo dati nagradu po 500 V-baksa. Malo dolar zabo, šta si zabo? Evo Dea streama ovde, stream, Counter Strike. A sad ću prebacim ovamo. Znači, u oba breketa, u oba streama, danas i sutra ćemo raditi box fight, jedan breket danas, jedan breket sutra. Posle breketa, nadam se da ćemo imati vremena da igramo još Forta malo, nakon neke duose i kreativa, da pričamo i da se družimo. U svakom slučaju, brat Edin i brat Devil, koji su u koracima, Devil će dati 500 V-baksa, a ja i Edin ćemo dati po 200, jer smo siromašni. Šta da se radi, ali bit će V-Bucks uskoro. Jeste. Ako hoćete, pogledajte video koji sam izbacio malo pre. Nisam video komentare, pročitat ću ih. Ostavite komentare, ostavim srce, odgovorit ću vam. Onako, hoćete vidjeti šta se danas desilo, čudo jedno neviđeno. I to je to. Dođite svi na Box Fight. Joker namestio ovaj transmission, imate ga Stevan, dizajner, u deskripciji takođe. Puno sreće svima želim, dođite da se družimo i srećno još jednom svima koji se budu takmičili. Ako ste member, obavezno dođite ili imate free ulaz. U poslednje vreme baš dosta radimo boxi fashiona i memberi, ono, ne znam, imamo samo oko 10 membera sad, ali deste, dođite, evo sad je vreme za vas ako možete dva puta da uđete lagano. Čekamo vas srećno, ljubi dolar tamo da niko nije mišljeno maloga i dođite na live da se pucamo i da vidimo ko je najjači ovde u kraj. Vidimo se, braćo, sve najbolje, želim vam lepo ostatak dana, ćao.